narodni sagovornik je, kao što si videla, Filip Car. Filipe, dobroveče. Vidim osmeh danas na tvom licu. Malo mi je čudno, iskreno ti kažem, ali je lepo. Čudno i meni isto. Zadnje vrijeme imam tu neku fazu, stalno sam nešto negativan. Rekao sam jutro si da li nešto kad smo pričali. Osjećam se kao da sam u nekom PMS-u, ono, u zadnjih, ne dan, dva, tri, nego zadnjih mjeseci nešto dana. Sve neka negativa, nešto, osjetljiv sam, samo bi se raspravljao, svađao, pričao, da, nešto me, neka me luda faza. Ali nisi ti generalno pričao, ne voliš ti da pričaš. Da, nisam, da, pogotovo kad se zagubim malo. A kamo li da vrtiš u krug negdje jednu tistu priču? Da, neki dan je bilo najjače na igri istine, sam sa sebi smio, 25 puta sam jednu tistu pomalio. Pa i pročitao ti je Milan u sredu uveče, čini mi se ono pitanje gledalaca, gdje su izbrojali ljudi, javili su nam se stvarno koliko si puta rekao ovu, ono, ono reči. Brutalno, ko da sam lud, majke mi, kad upijem u tu neku fazu, ne znam šta mi, onda sam njoj jutro rekao, daj mi, pomozi, molim te da bude... Da se ne svađamo, barem neki period, znaš, ono, da dođe malo sebi, jer sam toliko nešto osjetljiv, negativan, i onda kad s njene strane to, onda se razludim totalno. Jel ti je lakše posle poziva? Pa jeste, nešto sam bio negativan, isto i nervozan tad. I brinuo si se za očevo zdravlje i čuo si da se u redu. Lakše mi, ono, kad nekako imam dojam, ko da je stari, ono, za te dve godine, ko da mi je ostario nekako, naš ono, dok sam ovdje. Isto se vjerojatno sakira iz dana u dan, ali kad vidim da je dobro i znam da je dole s mojim dečkima u društvu i to, Bruno je uvijek tu i stvarno moji prijatelji i to i dole Goran iz lokala i svi. Stari je naš ono, stalno u nekom društvu, u džiru i onda on ima i mladenački duh i onda kad ja vidim da je to onda mogu biti puno mirniji, naš. Nije mlad da se, naš ono, mogu majoj. Sve je super. Tako da najviše sam se brinuo ono da je sve u redu, da znam i da je sestra, mama, mali, da je dobro sve i onda mi je automatski lakše. Ali eto, bio sam malo negativan tu večer i svađao sam se nešto s Dalilom. Vidio si ih sam jučer. Mislim, šta da ti kažem? Eto, Dalila, pa ja kažem njoj, rekao, nije prošlo bukvalno ni 24 sata od našeg razgovora gdje si ti rekla šanse više nema, neću se nikad u životu pomiriti sa Filipom, neću mu prilaziti, niti on treba meni zato što ću ga odbiti. I šta se desi jutros? Još bi to možda i potrajalo ono malo duži period, dan, dva, tri, da kad sam ja to rekao da ona, pa ne znam, pa naš vidit ćemo, nego ona odlučno. I onda to u meni, naš, ono, proradi mi i sujeta i sve, kako to sad neće odjednom. A šta ti, pa i ti si sam namazan, ti predložiš kao raskid. A da, i ona, i meni bude isto. I sad kad ta druga osoba prihvati taj raskid, pa onda, pa što si prihvatila? Još sam, stvarno mi u glavi, ono, bučkuriš teški, i onda još onaj dan, kad nisam razgovarao s njom, sad sam nešto pogubljen, znaš, ne znam di bi. A ti fali u tim trenucima kad raskinete na pola dana ili na dan i po? A kako ne, ono, vezan sam za nju, znaš, navikao sam se da je tu, kao šta god da se desi nama, i svađa neka, i prepirka, i raskid, i ovo, i ono, uvijek mi ujutro nađemo nekako zajednički jezik, legnemo, zaspemo zajedno, šta god da se izdogađalo. Tako da, drago mi je da smo se pomirili. Ti si inicirao to sinoć. Da, i vidim danas već ja po njoj i od jutro si danas cijeli dan taj trud da ona nema tu negativu u sebi čak i kad joj nešto zasmeta. A i ako ju bude imala, ja ću se truditi. Jel ja baš pazim, znaš? A onda stavi do znanja nekako... Da, stalno govorim to. Da si primetio, znaš, pošto, na primjer, ona se sinoć video si sam žalila na to. Nikode ne kaže, ej, pa ova devojka se stvarno potrudila da... Mislim, sad ona to tako kaže. Nikome ne kaže, ej, svaka čast pa promenila si ovu ili ovu stvar. Je, ima stvarno velike promjene i vidim da se trudi, ja se trebam potruditi. Jel ja uvijek nekako gledam da prvi, onako... Gledam da se obhodim, znaš, ono, dobro. I onda kad ona nešto mi onako, onda skrenem sav, jer sam u toj, baš sam jutro se objašnjavao, u toj nekoj fazi sam luđačko i trebam izaći iz toga i ona mi treba pomoć za te neke stvari ko što ja njoj trebam pomoć u nekim drugima. I mislim, ja se nadam da će biti sve u redu. Sad, vidiš, ne možemo ni zajedno nekako, ne možemo ni jedno bez drugoga. Vidim da je i sretna. Stvarno i zahvalio bi se ljudima i jučer i danas su nam poslali toliko poklona, stvarno lijepih, predivnih. Znam da njoj to znači i meni, ali znam da pogotovo njoj.
Znači, jel, zna da loše stvari je uradila, znamo otprilike kako ljudi i napolju gledaju na to. Misli da je baš niko ne voli. Da, da, jel, generalno, manje više, onako, suočili smo se već s tim da nas velika, malo je to krivi izraz, znam, ali velika većina. Da, velika većina da nas i osuđuje za to sve što se izdogađalo, ali kad vidiš da opet ima neko koji razumije i nekako i... Znam, drago mi je jako zbog nje. Znam da je označio svaki poklon, jeste i meni, ali njoj naročito. Što onda stalno napadaš, igračke napadaš, a zato što vršiš atentat, kako ona kaže, nad slikama, igračkama. Kad je rekla to da ju ne zanima, ja znam da odmah mogu probuditi u njoj to zanimanje, da vrlo brzo pokaže da je koliko je njoj stalo. I... A mislim, glupe svađe, ko neka djeca, osjećam se, Darko, ko neka žena, kunem ti se, ono, ko neka tinejdžerka. Imam postupke, neke smetaju mi sitnice, svađam se, sam sebi idem na živce. A sad posle očevih reči shvatio da si stvarno preterivao oko nekih sitnica, oko nekih gluposti, neke... da si pravio svađe tamo gdje ih nije bilo ili gdje su mogle da se izbjegnu? Znaš kako, negdje sam se i opekao prvi put kad smo bili u tom odnosu, kad nešto ide po krivu, ja to kažem, ali ne na reakcije, pa ja popustim, pa su onda sve gore i gore reakcije bila. Ovako napravim dramu oko neke sitnice, pogotovo kad je vezano za Dejana ili za nešto, i onda ona baš ono pazi. A oboje trebamo pripaziti. Ja pogotovo u svojim reakcijama, riječima, odnošenju. I jako mi je žao i zbog njezinog oca, njezine porodice, radi moje porodice, radi svih. Da, znaš, već kad smo napravili gomilu tih sranja i već kad smo zajedno i kad stvarno... Pa ajde da dokažemo da je vredelo. Da, i kad se već stvarno smo se zavolili, naš, imamo i tu strast i zaljubljenost, ljubav, kako god nazvat, daj da to liči na nešto, da... I budemo jedno za drugo, normalno da ćemo se svađat, jer oba dvoje smo takvi, ali da te svađe, naš, onako, drugačije malo izgledaju, da to ne bude toliko burno, jer nije jednostavno potrebno. Jer opet ćemo na kraju ili se spojiti, završiti zajedno ili nešto i onda to ostaju ti repovi za nas. Nakon toga svako može reći da je to boleština, ludilo, da nije ljubav. Da je naš sve najgore. Pa koliko god da trajalo, da li trajala ta ljubav mjesec dana, godinu dana ili 10 godina, da probamo raditi na tome da to bude onako. Kako su se na tebe lično odrazile reči Dalilinog oca? A onako, znaš, osvijestile su me za neke stvari. Ja to možda ne pokazujem nikad. I pokazao si tad, mislim. Izrazito, nemam izraženu tu kod sebe, možda... ili se ja varam, ne znam kako ljudi to doživljavaju kod mene. Ali smatram da nikad ne pokazujem pretjerano ni zadovoljstvo, ni tugu, ne znam kako bi ti rekao, ali dosta me to dirnulo, dosta me to pogodilo, zato što mogu se staviti u kožu tog čovjeka, odnosno njezinog oca, kako bi meni bilo. Da je to moj, znam kako bi moj otac... Da tvoj sestri neko tako nešto radi. Da moju sestri neko uvredu kaže ili nešto, ili da takav odnos imaju. Ja znam kako bi moj čača bi izgorio totalno. I ja ko njen brat, naš, ne bi to na dobro izašlo nikako. I onda gledam... Malo joj, šta meni to treba, ljudi me doživljavaju na totalno krivi način, a smatram da nisam takav. Znaš, nije mi potrebno to, trebam nekako doći sebi i shvatiti da su mi postupci i reakcije totalno ono van kontrole. I probat ću, stvarno ću se truditi da, i evo i danas gledam da, probavat ću, znaš, kad dođe ta neka u meni nervoza, ali nešto, da odem, da šetam, da istreniram, da bilo šta uradim, samo da ne dođem u tu svoju neku fazu koja mi se događa ovdje na imanju. Potrudit ću se koliko god mogu. Jel bi imao nešto da kažeš jednom ocu, da mu nešto obećaš, da mu se izviniš, da... Pa znaš kako, ja znam kako pogotovo ljudi ko što je ona, čuo sam iz Dalilinih riječi i nekih drugih ljudi da se to radi o nekome koje... Dosta stvari prošlo u životu i koji je mudar i stariji je to čovjek, naš.
i takvim ljudima kad kažeš joj, izvinite, oprostite, njima to ništa ne znači. Ja sad suludo... Ali bi mu vjerojatno značilo da svojim djelima pokažeš da poštuješ njegovo dete i da... Ja svojim djelima moram pokazat, kao što je njoj žao za neke izgovorene riječi i postupke prema meni, zbog moje porodice, zbog mene, ja trebam svojim djelima prema njoj, bili mi zajedno ili ne bili, ili uspjelo to ili ne uspjelo, trebam pokazati da je meni žao i da jednostavno da jednostavno nisam takav. A sad da nešto kažem, joj, izvinite, oprostite, a sutra napravim isto, to nema logike. Pa ništa, onda si svestan i sam u kom pravcu bi trebalo da funkcionišeš, da se ponašaš, na koji način. I jedno i drugo, nekako ja ću gledat uvijek da s njom razgovaram i kad smo dobro, da onako gledamo da ispravimo neke stvari. Jer vidim po drugim parovima, kad se dešavaju te neke svađe i kad padaju neke teške riječi i to sve, koliko to sa strane izgleda ružno i loše. Ali jednostavno, saživili smo se jedni s drugim ovdje, sve nam je postalo normalno. Mi toliko dnevno situacija loših vidimo, toliko ponašanja loših i toliko nam je okruženje, odnosno mi svi koji smo ovdje, nažalost, čast izuzecima, se ponašamo tako nekako nemoralno i nenormalno, da nam je sve postalo u biti normalno. Meni je kad... A na te stvari ne treba da se privikavate, niti da ih smatrate normalno. Da, znaš, ono, to da vidiš negdje napolju na cesti, čovjek bi se prekrižio nogom. Znaš, ono, ne bi ti bilo ništa jasno. Ovdje tu je normalno, ono, vidiš na jednom frontu, tara, palili, ša, stvari, šaju i uzvraćića brutalnim riječima, vamo, ovi, ovo, oni, ono, i postane ti sve normalno, a u biti... Danas su gledalci premijera Vikend specijala imali priliku da vide tvoju, da kažem, životnu ispovest. Ti si razgovarao sa mojim kolegom Nemanjom Vujičićem i odličan je razgovor bio, odličan intervju. Nisi ti to imao priliku da vidiš, naravno, ali da li ti je možda drago što su, eto, gledalci koji te doživljavaju ovako i onako, imaš i ljude koji te voli, oni koji te ne vole. Da li se možda nadaš da su te upoznali sada na neki onako intimniji, na bolji način i da možda nađu razumevanja za neke stvari, da čuju i o tom odrastanju, porodici, majci i ocu, sestri? Znaš kako, ima nekih stvari iz mog djetinjstva i onako iz mog odrastanja o kojem ja nisam tamo pričao i ne bi volio nikad pričat. Bilo je u mom odrastanju i djetinjstvu predivnih momenata i predivnih stvari, a bilo je i onih loših. Jednostavno, znaš, i variralo mi je nekako uvijek u porodici i financijski i ovako i onako i znalo je biti teško i lako i dobro. Smatram da, znaš šta mi je jedino žao? Kad pričam o nekim stvarima iz moje prošlosti gdje se vežu neke loše stvari. Puno stvari kojih ja nisam uradio i nekih stvari kojih sam ja uradio, a kojih se ja sramim. I onda s Nemanjom sam razgovarao i o tim nekim stvarima, o tim kaznenim dijelima, o tom ponašanju na ulici, o tome. I onda nekako postanem nemiran, znaš, jel... Vratiš se u te trenutke. Vratim se, da, u te trenutke i onda ono bijes me neki ulovi. Joj, kad se sjetim da nisam mogao se vratiti kući svojoj porodici zbog neke stvari, nekog dijela koje stvarno nisam učinio. A onda kad se sjetim da sam neke stvari uradio, a nisam bio kažnjen adekvatno ili uopće za te neke stvari, sramim se toga. I onda kad se vratim na to svoje odrastanje, da nisam školu završio, da sam puno loših stvari svojim roditeljima uradio i kako ovdje, tako i napolju, puno brige, problema i svega, bude mi mučno, znaš, ono, opće mi se... Nisam sad htio da te ubacim u to neko raspoloženje. Ne, znam, nego tamo... Ali budi pametan, mlad si, inteligentan i na svim tim svojim lošim iskustvima i greškama nauči nešto, izvuci pouku, verujem da jesi, da ćeš nadalje... Znaš kako, imam osjećaj, Darko, da mi se ništa u životu ne može poklopiti baš onako kako treba. Da nisam mogao doći ovdje i za ljubav. Ali ti baba rekla da si proklet. Da, rekla je, ko da si nezadovoljan, naš, ono, to nezadovoljstvo neko, nemoj to imati u sebi. Uvijek sam se, ja sam ti, moj otac bi to uvijek govorio, ti si krava koja da mlijeko pa ga nogom prospe. Ja napravim jednu dobru stvar i onda pometem to sa tri loše. I
Ja razmišljam tako i ovdje. Eto, desi mi se i ta ljubav, i ta prava zaljubljenost, prava strast i sve s kim. Sa ženom koja je udata, koja je u braku. Ne može biti dobro, ne mogu biti zadovoljan, ne mogu biti... I onda uđem u taj neki odnos, taj odnos je luđački, ispadne, totalno nakrivo. Nikako da budem zadovoljan, da nešto naš se desi i da kažeš, ma to je to. Valjda mi je tako u životu zapisano da sve moram kroz neku borbu, kroz neku muku, kroz na teži neki način. Na neki mučen, teži da. Način, da. Dok ima ljudi naš, dođu... da li ovdje, da li negdje, olako i zarade novac, olako i prođu, olako... Nađu ljubav, zaposle se, šta god. Ma sve, sve lagano. Meni je sve nešto mučno, teško. Ja sam neko ko sam sebi otežava uvijek u životu situaciju. Ali eto, valjda to tako mora biti. Rekao sam jutro si da Lili, ja sam imao svojih grešaka prema njoj velikih, ali opet kajao sam se samim tim što sam joj prišao opet. Ja sam mogao glavu okrenuti kad su ona i Dejan bili u onom haosu i kad je ona radila one neke stvari, okrenu glavu i reći to me ne zanima i biti ovdje u zadruzi do kraja, dignut ruke od svega. Ja nisam morao ni ući u to. Ja da, neko će reći da ima mozga, ja da sam malo namazan, mudar, ovakav, onakav, ja sam mogao sa Sandrom Čaprić biti od početka i do kraja imati idealnu vezu, šetat se ovdje po imanju naš. Jednostavno ja to nisam. Ja sam ovo i valjda mora tim nekim putem totalno krivim, izmršenim. Sve vidljivija tvoja potreba da zaštitiš Dalilu, iako si ti taj prvi koji je nju napadao 100 puta do sada. Šta se desilo u petak tokom Igre istine i kako je Mensur imao nameru prema Dalili kada si ti osjetio potrebu da staneš ispred nje? A znaš šta, Mensur je čudan tip. Ja i danas mi je bilo čudno za ovaj rođendan od Milice. Da nisi bio pozvan? Ili ja si shvatio da si nepoželjan? Da, shvatio sam da sam nepoželjan jer nisam čuo kad je jučer odgovarala tebi ili nekom od tvojih kolega, nisam shvatio kako ona to rekla. Pa mi je neko bio preneo. Ja nemam nekakvu averziju ni prema njemu ni prema njoj. Mene on dok ne dira, dok nema neke te svoje namjere provokatorske i onako loše, meni on ne smeta. Meni čak on i dragi, simpatičan i nasmijem se nekim njegovim forama ili opaskama na neke situacije, ali kad onako u petak mislim da je vidi već situaciju kakva je, postavio meni jedno pitanje, onda je neko postavio Dalili i onda on opet na sve to ide postavljati njoj i to na tako ružan način ide provući i odmah me iziritira. Ja sam rekao, znaš, meni je, Dalili sam dovoljan ja. Za sve što nije u pravu, ja sam tu prvi da ju napadnem, da ju osudim, da joj kažem da nije u pravu, da to pred svima kažem, to je tako i tako. Za neke stvari za koje nisu baš takve ili su nepravedne, ja ću biti prvi koji će skočiti. Makar sam morao boriti sa svima njima. Tako da mi se neke stvari ne sviđaju, naš, što se tiče nje. Sad pokušava svako da s nekim pitanjem i nametanjem nekih stvari isprovocira i mene i nju i pokuša taj odnos koji je već i ovako i onako na klimavim nogama da ga uzdrma totalno. Tako da nije mi se to svidjelo od njega i odmah sam odreagirao koji svaki put malte nekad se radi o njoj, nekad što se tiče mene ja popustim. A i zadnji put je imao neko navođenje, ja spavam, on nju vrijeđa da je klošarka, da sam ja klošar, da će on nešto nama, ovo ono. Ne znam čemu mu to treba i zašto mu je to potrebno. Ja prvi njegovu djevojku, ja mislim da nikad nisam uvrijedio. Pogotovo ne dok njega nema. Da si dam za pravo da vrijeđam nečiju djevojku. Ne znam da li u njemu isto malo i ta, sličan je meni po nekim stvarima, moram priznat, pa malo nekad i ta pogubljenost, i revolt, i bijes, i teorije neke stvara sam sebi. I onda se ponaša nekako neartikulirano i radi neke stvari koje nisu baš dobre, ali eto, ko sam ja da sudim, ja sam isti takav, ako ne i 100 puta gori. Na neki način si bio medijator kada je u pitanju odnos Zole i Marka Osmančića. Ti si tu slušao jednu stranu priče, drugu, pa si negde vagao ko je u pravu, ko ne. O čemu se tu zapravo radi i ko ima više za pravo? Na čiji si strani, ako tako mogu te pitati? Pa znaš kako, tu je totalna zbrčka, ali ja nekako Zolu krivim za to. Zato što je Zola neko ko ima iskustva sa takvim tim odnosima i pogotovo u realitiju s ljudima. Ne možeš biti konstantno neko koji je u nečijoj vezi treći. Neko koji je tu kad se jede, kad oni spavaju, kad imaju seksualni odnos, on nije s njima. U svim drugim situacijama. Oni jedu, on jede s njima. Oni
sjede, svađaju se, oni s njima. Oni pričaju, oni s njima. Ja sam mu par puta skrenuo pažnju, Zola, ispašćeš donji. Veći Viki te za neke stvari osuđuje. Više puta je Viki rekla, osjećam se kao da su u vezi sa Zolom. Doće ti ta situacija i što se tiče Marka. Marko je dobar momak, nije loš, ali isto puno griješi, temperamentan je, nagao je i ne prima dobro kritiku, kako je i bio proglašen za nekoga ko ne prima dobro kritike. I Zola ga je nešto iskritizirao, razočarao se ovo ono. Marko je to shvatio jako loše. Možda Zola nije, ja vjerujem u biti 100%. Da nije imao lošu nameru u iskonsku, da. Ali je ispalo tako. Hoće li se pomiriti? Pa ja bi volio. Ne znam da li hoće ili neće, ali ja bi volio. Nećeš ti tu nešto malo pogurati? Da, hoću. I već sam danas, baš sad dok sam se tuširao, sam rekao Marku, bio isto bio u WC-u ili jutros je to bilo. Ja bi volio da se pomiri, ali je to u suštini glupost. I trebaju, Zola ne treba te stvari da doživljava tako ka srcu, a ni Marko isto neke njegove komentare, tako da po meni glupost. Ništa, hvala ti, hvala Filipe, tebi, na razgovoru. Budi dobar i budi dobro. Ovo je bio Filip Car. Dušice, idemo kod tebe.